Prva ovogodišnja akcija suzbijanja odraslih formi komaraca sprovedena je u petak 27. maja. Obuhvaćena su bila sva mesta opštine Kovačica, kako iz vazduha, tako i sa zemlje, kaže komunalni inspektor Euđen Boer. Evo, pružilo se sad prilika da je vreme na našu stranu i da možemo da suzbijemo komarce, odrasle forme komaraca. Inače, do sad je pokrajina radila priobalja reka sa larvicidima, kanale, bare, radili su i sa zemlje i iz vazduha. Mi ćemo sad odrasle forme komaraca da suzbijemo na celoj teritoriji opštine Kovačica. Radi se iz vazduha sa dva aviona koje poleću iz Zečke i sa šest vozila koje kreću iz Kovačice u sva naseljena mesta naše opštine. Tretman je izvršen preparatom Aquaquartin koji nije opasan po zdravlje ljudi, a njegovo dejstvo traje 3 dana. Pokazalo se efikasan preparat, svi rade sa njim, opasan je za pčele, pčelari su obavešteni blagovremeno. Prema tome, ja se nadam da neće biti nikakvih problema. Ove godine je, prema rečima našeg sagovornika, akcija sprovedena ranije, zbog ranije najezde komaraca. 2018. čini mi se da smo radili baš u ovo vreme, ali prošle godine smo tek u junu mesecu radili odrasle forme komaraca. I ove godine stvarno krenulo, ali neki vremenski uslovi nisu bili baš kako treba. Vetar ipak treba da bude ispod 3 metara po sekundi, što do sad nije bio. Evo, danas je mirno i nadamo se da će da uspe. 99,99% sam siguran da će ovo da uspe. Sljedeća akcija se očekuje tokom leta. Uvek imamo po ugovoru 2 akcije. Radit će se u svakom slučaju i druga akcija, moguće još jedna dopunska, sve zavisi od vremenskih uslova, sve zavisi od komaraca, kako će da i bude. Kao i proteklih godina, i ove je akciju radila firma Ekosan Plus iz Beograda.